Dobar dan, ovako izgleda danas, 19. oktobra 2021. Beograda na 17 stepeni. Slično će biti i narednih nekoliko dana. Uživaćemo u miholjskom letu. Inače, mnogi beograđani tvrde da su dva najlepše meseca u Beogradu upravo oktobar i april. Dakle, ovako danas izgleda suncem okupan Beograd. I jedan i drugi su meseci kada se u Beogradu obeležavaju važni datumi. Sutra, 20. oktobra, dan kada je naš grad oslobođen od nacističke okupacije. Pod nazivom Dani slobode 2021. biće održano niz manifestacija kojima će se obeležiti oslobođenje Beograda u dva svetska rata. Sve manifestacije su besplatne i sve je počelo još danas. Naša ekipa je na Trgu Republike gde je u toku koncert čuvanog ruskog ansambla Aleksandrov. Naša Sanja Belović je na Trgu Republike. Sanja, kakva je atmosfera i šta će sve danas i sutra Beograđani i gosti Beograda imati priliku da vide? Pokušavam da te čujem slađo, jako slabo se čuje, jer je koncert tačno počeo u 15 časova, kao što si rekla, čuveni ruski ansambl Aleksandrov, i brojni posetioci možete vidjeti slučajne prolaznike koji prosto zastanu da čuju ovaj spektakularan koncert. Evo i gradonačelnik Tapša sa nama, gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić, i njega ćemo iskoristiti priliku da pitamo kako će izgledati Dani Beograda koji će trajati do 1. novembra. Da, kao što ste rekli, danas se počele manifestacije. Prvo smo imali projekciju ratnih filmova, sada ovaj divan koncert ansambla Aleksandrov. Takođe imamo izložbu partizanskog stripa. To je samo mali deo svega onoga što će se dešavati od 18. faktički od danas 19. oktobra do 10. do 8. novembra. Sutra imamo marš slobode i pravde i pobede. Takođe imamo koncert Leontine, koji će biti jedan divan, isto takođe ovde na trgu. Dan i novi vek opere, to su samo neki od događaja koji će biti u ovom periodu. Ono što je važno da kažemo da je sve besplatno i da će Beograđani i posetioci Beograda zaista moći da uživaju u bogatom kulturnom programu koji nudi grad Beograd. Šta zapravo ovo znači za same Beograđane? Ja sam samo pokušao da nešto od tih događaja koji će svih ovih dana biti u gradu pomenem, ali šta znači stvari za Beograd? Taj slobodarski naš duh koji imamo, on mora da se neguje. Jednostavno, nove generacije moramo ulagati u to da budu svesni i da cene tu slobodu i slobodarski duh koji Beograd i Srbija ima. Imamo i na početku časova i 20. oktobra i 1. novembra u školama da deca kroz te proglase se podsete na te značajne naše datume. Tako da je neizmerna vrednost ovih manifestacija. Vidite da ljudi zastaju, i turisti i Beograđani, ali malim delom shvate u stvari značaj ove manifestacije. Odlična energija vlada jeste. Svi zastanu i stoje ovde pored ograde. Ne znam da li me lepo čujete pošto je buka. Kako se vama sviđa koncert? Koncert je stvarno predivan i kažem, stvarno je važno da ljudi se podsete na ta dva izuzetno važna istorijska događaja za Beograd, slobodu koju smo naši preci izborili u Drugom svetskom i u Prvom svetskom ratu. Tako je, i kao gradonačelnik grada Beograda, jedna poruka Beograđanima koji će zaista uživati evo sve do 1. novembra u ovim kulturnim događajima. Pa pre svega zovem ih da posete ove lepe događaje koje će biti od danas pa do 8. novembra. Druge strane, da negujemo taj slobodarski duh i u toku ovih dana, ali i u svih drugih dana, i naravno u ovo vreme pandemije da ih još jednom podsjetim da vode računa o epidemiološkim merama. Znači, manifestacije će biti na otvorenom, manji je rizik, ali da vode računa o distanci, da nose maske gde god imaju, postoji rizik, i naravno još jednom pozivam da se vakcinišu. Hvala vam puno, da, treba iskoristiti svaku priliku za vakcinaciju. Ono što je možda važno da kažemo, da će sutra kada bude centralna manifestacija marš od 10 do 11.30 biti obustavljen saobraćaj u centru Beograda. To su brojne autobuske linije i trolejbuske. O tome ćemo pričati i u narednim emisijama. Slađo! Hvala ti, Sanja. Vidimo se još do kraja emisije. A evo što još između ostalog gledate danas u Hronici. Pa pitanje o vakcinaciji trudnice najčešće postavljaju svojim lekarima. Kakva potvrda im je potrebna kada se odluče da prime vakcinu i ko je izdaje?
Vazdušnu pušku po našem zakonu mogu da kupuju i deca od 16 godina. Koliko ovo oružje može da bude opasno u rukama dece? Bule Goncić je novi upravnik Narodnog pozorišta. Šta znači kada na mesto upravnika Nacionalnog teatra dođe glumac? Čuli ste već, vazdušnu pušku mogu da kupe deca od 16 godina. Nakon što je tokom vikenda povređena devojčica dijabolom koja je ispaljena slučajno, ponovo se otvorilo pitanje da li je opasno oružje, sme da bude dostupno i rukama maloletnika. Početkom februara ove godine povređen je 14-godišnji učenik osnovne škole Janko Veselinović dijabolom iz vazdušne puške. Na njega i ostale đake pucao je maloletnik dok su bili na času fizičkog u školskom dvorištu. U maju 2019. godine dva dana je neko gađao prolaznike u Sarajevskoj ulici, takođe iz vazdušne puške. Prema zakonu o oružju i municiji, vazdušne puške se svrstavaju u dve kategorije, C i D. Oružje iz D kategorije može se nabavljati i držati bez prijave nadležnom organu i mogu da ga kupuju i deca od 16 godina, kažu Nacionalnoj asocijaciji za oružje. Naši trgovci praktikuju da uzimaju podatke o kupcima iz bezbednosnih razloga i da ih na mesečnom nivou predaju MUP-u. Za C kategoriju važe druga pravila. Nije potrebno takođe odobrenje za nabavku, nego se kupuje i u roku od 8 dana prijavljuje MUP-u da ste izvršili kupovinu. Shvatili ste da je kategorija C oružje moćnije od kategorije D i da se zbog toga i traži da se izvrši prijava o nabavci da bi se znalo gde su ta oružja koja smatramo da su ozbiljnije u smislu mogućnosti povređivanja. Međutim, i slabije vazdušne puške mogu da prouzrokuju teže povrede, recimo povrede oka, a posebno su opasne, kako su nam stručnjaci objasnili, kada se prepravljaju, kada im se stavljaju jače opruge ili teže zrna. Krivični zakonik strogo zabranjuje, kao što zabranjuje i zakon o oružju i municiji, zabranjuje prepravke oružja u ovom smislu ili bilo kom drugom smislu, odnosno uvek su sve intervencije na oružju moraju da budu takve da ono ostaje u svojoj klasi i sa svojim karakteristikama. Sve drugo je krivična odgovornost. Obuka nije potrebna, ali bi deca trebalo da idu u streljane, kažu iz asocijacije, da bi stekla pravi odnos prema ovom sportskom oružju. O tome treba pričati, da su moguće negativne posledice i da zapravo bez prisustva odraslih maloletna deca, lica, kako god da ih nazovemo, ne smiju da koriste oružje i toga bismo pre svega morali da budemo svesni mi odrasli. Oružje mora biti na bezbednom mestu po mogućnosti u posebnim kasetama, upozoravaju stručnjaci. U Srbiji u prethodna 24 sata registrovano skoro 7700 novoobolelih, a testirano više od 25.000. Preminulo je još 57 osoba. Na respiratorima su 274 pacijenta. U Beogradu je više od 1800 novozaraženih, a još 12 gradova ima trocifren broj obolelih. Na bolničkom lečenju je 6679 pacijenata. A u poslednje dve nedelje od COVID-a je umrlo 9 trudnica i porodilja. Nijedna od njih nije bila vakcinisana. Odluku da izbegnu imunizaciju donose iz straha zbog oprečnih informacija i definitivno nije im lako. Gosti Hronike danas su profesor dr. Aleksandar Ljubić, ginekolog, i Jelena Ćirić-Nikolić iz portala Bebac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Prevenciju smo srobili dobro. Jeste i sada možete da skinete. Kada čujete ovu informaciju, dakle u poslednje dve nedelje 9 trudnica i porodilja je umrlo, nisu bile vakcinisane, informacije jesu zbunjujuće. Profesore, koje su najčešće nedoumice sa kojima trudnice dolaze kod vas? Ako pitate vezano za koronu, naravno u ovih dana... Za vakcinaciju. Da li se vakcinisate ili ne, i kada se vakcinisati ako je odluka o vakcinisanju tu. I su to ta ista pitanja koja stižu i kod vas?
Upravo tako. Hvala na pozivu pre svega. Na naš portal dolaze informacije, odnosno pitanja trudnica u vezi sa periodom, odnosno u kojoj gestacijskoj nedelji mogu da se vakcinišu protiv koronavirusa, kao i da li bi trebalo da se vakcinišu pre samog začeća, odnosno ukoliko planiraju porodicu, da li to su najčešće dileme u kom periodu. Također, ako su bile u procesu vantelesne oplodnje, velike su dileme i pišu nam uglavnom u tom nekom smeru. Kako, zašto? E, dobro. Bolja osoba i pozvanija da nam odgovori na ta pitanja od profesora Ljubića ne postoji. Profesore Ljubiću, hajde da krenemo onda. Ja sam videla da ste vas dvoje vodili živi razgovor i razmenili, vi otprilike znate koje su to pitanje. Dakle, trudnice, dovoljno je što su trudne, pa je još i korona. A onda se nameće ono pitanje, koga da slušam? Koji je najbolji moment da se vakcinišem? Koju vakcinu? Neki kažu ne sme na početku, drugi kažu sme na početku. Šta vi kažete? Pa najinteresantnije je bilo kad ste me vi u našem razgovoru, Jelena, prepitali da bi trudnice, kao i svi pacijenti, najradije želi proste odgovore. Pa dajte proste odgovore. Pa sam ja vama rekao da je, nažalost, još prerano za proste odgovore ili da oni budu naučno tačni, potkovani, a da budu jednostavni. Ako mogu da okrenem priču drugačije, ja bih želeo i preporučio svim ženama da se vakcinišu pre trudnoće i da se svi vakcinišemo odmah. To bi bilo najbolje. I pre lečenja steriliteta i pre začetka. Kada već nije tako, onda u našoj zemlji bar postoji jasno definisano pravilo koje je Batut na osnovu mišljenja stručne komisije izdao, da vakcinacija nije kontraindikovana u trudnoći i da se preporučuje posle prvog tromeseča. To je veoma jasno i ja čestitam na takvoj jednoj odluci. Ona nije obavezujuća. Je li tačna onda ona teza da kada se neko vakciniše, da je potrebno da prođe 2 do 3 meseca, ne znam da li imate i takva pitanja na portalu, pa da tek onda se eventualno bavi trudnoćom ili vantelesnom oplodnjom? Ja opet slađa moram da vam kaže, odlično pitate jer postavlja vraćanac nazad zašto ne postoji jasna pravila i zašto toliko dilema. Zato što su se stavovi menjali. Kako je išlo saznanja više, tako su stručna udruženja davala drugačije preporuke. Koji su laici jednostavno ne naviknuti na to da je sad tako, sad ovako zbunjujuće za njih. Pa to što vi kažete je bila zvanična preporuka najvećeg evropskog udruženja za sterilitet, da se 2 meseca od vakcinacije čeka do bilo kog lečenja. Danas je potpuno drugačije. Ta preporuka je zvanična nekoliko dana od vakcinacije. Ali hoću da vam kažem da ta promjena naših stavova i ono što zbunjuje pacijente, a da, nažalost, i dalje postoje, zbog vremena koje je prošlo od pojave COVID-a, i dalje postoje samo preporuke bazirane na ekspertskim mišljenjima, a ne na dokazima. Pa je to onda jedan najniži naučni, najmanje snažan naučno potkrepljeni dokaz. On je danas jedini moguć. Zbog toga što nemamo druge podatke, pa morate nekom verovati. Premalo vremena, pogotovo da se oceni neki dugoročni razvoj na plod koji će možda biti, kao što je bivalo u istoriji, tek decenijima kasnije objašnjeni. Ali su preporuke onih regulatornih agencija upravo zbog toga što nema dovoljno naučnih saznanja da je neophodna svetska saradnja po rešenju tih pitanja o kojima naši, a i svi pacijenti na svetu pitaju. Jelena mi je ispričala pre početka emisije jednu vrlo neobičnu i neprijatnu situaciju, da su se javljale trudnice i da, zamislite koliko to tek zbunjuje. Kako je bilo, Jelena? Da slušaju raspravu, bukvalno? Žustru diskusiju dva lekara, da li da se u tom konkretnom slučaju ta dojilja je bila vakciniša. Dakle, imamo i taj problem da li da dojilje vakcinišu. A potom su bili problemi da ne mogu dobiti mišljenje svog lekara napismeno koje im je potrebno da bi se vakcinisala na punktovima koji, gde se radi imunizacija. Te se trudnica šalje na sprat iznad, na vrata pored i tako dalje.
Tako da to je jedna situacija koja su njima u tom stanju u kom im je možda i malo rizično da se kreću i dolaze u kontakte. Tako je, da dolaze do takve situacije da nema baš jedinstvenog stava i među samom strukom, što je donekle i jasno, kako je profesor rekao, da je takva situacija se razvija tek. Preporuke se dobijaju, ali preporuke su, koliko ja znam, trenutno jasne, a to je da se trudnice vakcinišu. Pre toga samo da komentariš ovo što ste rekli. Dobro su prošle, dva lekara su obično bar tri mišljenja. Dobro, ali to nije sad među lekarima samo, profesora. To je gotovo svuda i među pravnicima gdje god hoćete. Apsolutno. A preporuka Batove da nije kontraindikovana. Sad vi imate, to je naša nacionalna preporuka. Dakle, u pojedinim situacijama je potrebno razmotriti potrebu za vakcinaciju. S druge strane, Svetska zdravstvena i Američko udruženje su dali preporuku svim trudnicama da se vakcinišu. S treće strane, najviša regulatorna tela, to je FDA u Americi, Evropska medicinska agencija, tvrde da ne mogu daju preporuku jer nema dovoljno dokaza i da su neophodne istraživanja da bi se takva vrsta preporuke dala. A znate šta, izvinite što vas prekidam, ako sada svi pričaju o tim potvrdama, da li recimo i privatne klinike izdaju te potvrde, jeste vi izdali neku tu potvrdu? Kako ta potvrda izgleda? Ja ne mogu da kažem da sam ikad izdao potvrdu. Ja izdajem mišljenje o stanju trudnoće i da li je kontraindikovana vakcinacija ili ne. Aha, to tako piše. Je li to dovoljno da bi neko na osnovu toga što ste vi napisali otišao i primio vakcinu? Da ga ne vrate? Ja ne mogu u tuđe ime da govorim, ali je Batut naš nacionalni institut za zdravlje koji izdaje preporuke na osnovu stručnih republičkih komisija koja bi morala za sve zdravstvene ustanove javne da bude obavezujuća. Tako da po mojom mišljenju potvrda je da li postoji nešto što onemogućava aktuelnu vakcinaciju, ali ne mogu da vam svoje lično iskustvo, ja o tome nemam. Ja takve potvrde nisam nikad izdao. Dobro, ali stavljate mišljenje, a to je više nego dovoljno, odnosno preporuku. Apsolutno. Moram da vas pitam još jednu stvar. U nekom trenutku se pričalo o tome da se, vi ste to negde već odgovorili, da se možda napravi nekakav protokol. Postojala je inicijativa, ali koliko shvatam, protokol je nemoguće uraditi još uvek, jer nema dovoljno naučnih pokrića i dokaza na tu temu. Za to vjerojatno je najveća pokrenuta studija o delovanju COVID-a i lekova u trudnoći je zajednička američke i evropske medicinske agencije, koja je počela tek od maja ove godine. Tako da mi moramo da sačekamo te rezultate da bi preporuke bile bazirane na dokazima. One su za sada bazirane na naučnim saznanjima, govore da je najmanje što je preporuka za trudnice, da sve koje su u bilo kom faktoru rizika, to znači neko od oboljenja, transplantacije imunosupresivne ili one koje su u dodiru s COVID-om, ko danas nije u dodiru s COVID-om. Svi. Tako da ja moram lični primjer da vam dam. Moja ćerka, koja je preležala trudna je sada 28-9 nedelja, preležala, imala imunitet, pitala da li da se revakciniše. Ja sam mozgao, ne mozgao, pošto može da se izoluje, rekao, sakri se, nemoj da izlaziš uopšte, čekamo, ti imaš neki imunitet. Muž je se razbolao od korone pre jedno, dve nedelje, niko živ, ja najviše nisam živ. Mada ovo ne ulazi u ovu priču, jer je upitnjiv pacijent koji je prebolao koronu. Ako je pitanje, ako govorim onima koji nisu, apsolutno svi i apsolutno što pre. Još samo jedno pitanje. Da li trudnice treba da se vakcinišu protiv sezonskog gripa? Zvaničan stav je da. I to nezavisno od starosti trudnoće, zdrava pamet nalaže ne u prvom tromesiću. I jednu i drugu vakcinu, ako sam vas dobro shvatila, ne u prvom tromesiću. Ili pre, ili posle. To je i stav Batuta i moj lični stav, apsolutno, ali ne svih udruženja. Ali opreznost je majka mudrosti, a za naše bebe je svako važno. Hvala vam puno što ste bili gosti Hronike danas. Hvala. Hvala vam.
Nasilničke vožnje u Beogradu sve su češće. Brze vožnje noću, a ne propisne tokom dana. Često su Beograđani svedoci bahatih noćnih vožnje za koje kažu da liče na sulude ulične trke. U septembru je na beogradskim ulicama zbog nasilničke vožnje kažnjeno 230 vozača. Mirjana Mijatović se sa suprugom pre nekoliko meseci doselila u novi stan, na uglu ulica Ljube Danilovića i Šejkine na Mirjevu. Nisu ni slutili da će noću biti svedoci bahatih trka neobuzdanih vozača. Turiraju automobilima, znači uveče to se vozi nenormalnom brzinom, da su trke u pitanju. Uglavnom koči se, velika buka se stvara. Ja verujem da i ostalim stanarima ovde koji duže žive da im to isto smeta. Ja s obzirom da živim ovde na uglu ulice, bojim se, verujte, da će jednog dana verovatno auto da mi uđe u dnevnu sobu. A i kad izađu nije bezbedno. Nema trotoara i saobraćajnih znakova. Nemaju gde da prođu trotoarom jer nigde nema trotoar. Nema ni u Šejkinoj napred, a nema ni u Ljube Danilovića koja se znači ukršta sa Šejkinom. Pre dva meseca kad se asfaltirala Šejkina ulica, dobila sam, da kažem, potvrdu od Beograd puta da će ovde biti postavljena dva ležeća policajca, međutim, do dan danas to uopšte nije rešeno. Krećem od zagrađa, znači od gore, od početka, pa prolazim, bukvalno šetam sve vreme ovom ulicom, celom dužinom, jer ovde radim, a i u blizini mi je autobuska stanica zbog fakulteta i slično. I zaista su vozači jako neodgovorni, svi brzo voze i pogotovo žene sa decom koji imaju kolica ne mogu da prođu, to su veliki problemi. Opet, tu ima dosta i male dece, jer je gore dosta, baš ima male dece u ovim krajevima. I oni svi tako tu trče, a vozači su jako neodgovorni i trotoar bi nam baš značio. U gradu ima 14 kamera koje su u funkciji, uglavnom u velikim ulicama i na raskrsnicama. Ali to nije dovoljno. Vozači koji brzo voze tačno znaju gde su te kamere, pa idu u ludu vožnju tamo gde ih nema. Svima su dobro poznati presretači. Oni već više od 10 godina postoje u našoj policiji, međutim koriste se uglavnom na autoputskim pravcima u Srbiji, a retko kada se dešava da presretač uđe u sam grad. Konkretno kad je Beograd u pitanju, presretači su takođe na onome što mi nazivamo autoput kroz Beograd. Međutim, svakako da su nam potrebni takozvani gradski presretači. Neobeležena vozila policije koja bi imala u sebi opremu i za merenje brzine i za detekciju ostalih prekršaja bi svakako uticala na to da imamo manji broj nasilnika koji se kreću ulicama Beograda, posebno u noćnim časovima. Od saobraćajne policije nismo dobili odgovor na pitanje koliko je bahatih vozača kažnjeno za poslednjih mesec dana. Ali skoro svakodnevno stižu vesti o vozačima koji su isključeni iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola, a sve češće i droge. Samo u toku jučerašnjeg dana iz saobraćaja su isključena trojica takvih vozača. Nedoumicu koju su izazvale ovih dana uplatnici Infostana teško je razrešiti. Šta znači obaveštenje na poslednjim računima da je u toku donošenja odluke o izmenama i dopunama odluke o cenama toplotne energije i da će se ona primenjivati od sledećeg meseca? Sanja, da prevedemo. Da li je ovo najava poskupljenja grejanja? Šta kažu recimo u elektranama? Tako je, tek je u pripremi, znači tek treba da bude doneta odluka. Kontaktirali smo elektrane, Infostan i dobili, da prevedem, kao što kažeš, ono što je negde najvažnija vest, da kažemo našim gledocima, da na računima za sledeći mesec koji će dobiti na uplatnici Infostana neće biti promene za isporuku toplotne energije. Znači, ništa se ne menja, to je jedna nivelacija cena, menja se u strukturi, nivelišu se cene, tako da ono što treba da znaju naši građani jeste da neće biti nikakvih promena. Postoje dve kategorije potrošača. Cena toplotne energije za korisnike koji naknadu plaćaju prema zagrevanoj površini, znači po paušalu za stanove i poslovne prostore, neće se menjati uopšte. Takvi potrošača kažu negde oko 80%. A za korisnike koji plaćaju prema potrošenoj, utrošenoj toplotnoj energiji, ti potrošačima kažu ima tek negde oko 20%. Kod njih
njih će biti uvećan fiksni deo koji plaćaju za utrošenu energiju kao utrošak, ali će sa druge strane biti smanjeni kilovati koji su potrošili. Tako da to praktično dođe na nivelaciju i neće biti promena u računu. Poslednje veće pomeranje u cenama bilo je 2012. godine kada je utrošena i isporučena toplotna energija bila uvećena za 18,5 u obe ove kategorije. Znači, još jednom da ponovimo ono što je važno, da se neće menjati cena za toplotnu energiju na uplatnicama Infostana. Slađom. Dobro. Poslednja rečenica je važna. Nema promene cene grejanja. To je najvažnije. Sanja, zakomplikovala si isto kao i Beogradske elektrane. Hvala ti na uključenju. Sutra u Beogradu najviša dnevna temperatura 22, u četvrtak 24 stepena. Zbog visokih dnevnih temperatura postoji mogućnost da bude povremeno isključivano grejanje o kome smo pričali do sada. Slede i ostale Beogradske vesti. U opštini Palilula zbog epidemijske situacije ponovo su zatvoreni šalteri. Građani svoje zahteve ostavljaju u kutijama za prijem, a o rešenjima se mogu obavestiti telefonom i e-mailom. Prvi 3D murali za slepe i slabovide osobe u Srbiji biće predstavljeni sutra u 12 časova na Vračaru, kod pozorišta Puž i u Sinđelićevoj ulici. Cilj akcije Umetnost u prolazu udruženja Kruna jeste da se ulična umetnost približi slepima i slabovidima. Kej Oslobođenja i priobalje u Zemunu dobit će novi izgled. Opština Zemun je u saradnji sa Udruženjem arhitekata Srbije raspisala konkurs za urbanističko-arhitektonsko idejno rešenje obalo utvrde Zemunskog keja. Suština u celoj priči jeste da se Zemunski kej produži, da se svim ljudima koji dolaze na Zemunski kej produži deonica kojom će moći prošetati, a s druge strane kvalitet samog projekta je i u rešenju problema lesne zaravi koje imamo u tom delu Zemunskog keja koji često se odronjava i upravo kroz ovaj projekat sanirat ćemo i tu lesnu zaravu. Konkurs je otvoren do 7. decembra. Komemoracija povodom smrti glumca Marka Živića održana je danas u njegovom matičnom Beogradskom dramskom pozorištu. Na velikoj sceni BDP-a Olivera Rade Marković, nakon prikazivanja brojnih odlomaka Živićevih uloga na televiziji u pozorištu, prvi se prisutnim obratio Miloš Biković, koji je rekao da će glumca pamtiti po osmehu i šarmu koje je nosio sa sobom kao štit, kao zaštitni znak. Od Marka su se potresnim rečima oprostili njegove kolege Boda Ninković, Andrija Kuzmanović, Milica Zarić, Ivan Tomić, Branislav Nedić. Direktor BDP Jugra Divojević rekao je da ne pamti ovakvu tišinu u Beogradskom dramskom i da to najbolje govori o tome šta mislimo i osjećamo prema našem Marku. Njegova poslednja premijera, Zelena čoja Montenegra, sticajem okolnosti odigrana je u manastiru Srpske pravoslavne crkve iznad Budve. Nema slučajnosti. Ne znamo, ne možemo razumeti zašto se neke nepravde dešavaju. Možda ćemo ih jednog dana razumeti, rekao je Radivojević. Marko Živić preminuo je 14. oktobra od posledica koronavirusa, a sahranjen je danas na Novom groblju u Beogradu. I mi u Beogradskoj hronici pamtit ćemo ga kao uvek dragog i uvek nasmejanog gosta. Bule Goncić je novi upravnik Narodnog pozorišta i on je danas gost Hronike. Ovako počinjemo razgovor, da prosto ništa u životu nije slučajno. Mnogo je vaših kolega otišlo u poslednje vreme. Marka smo ispratili danas. Čuli ste, on je bio drag gost i vrlo često ovde kod nas u Beogradskoj Hronici. Siguran sam. Kako ga vi pamtite? Isto kao što ste i rekli, kao što su kolege rekli kako ga pamte. To je jedan od najdražih kolega koje sam ja upoznao. Ja sam nešto stariji. Naravno, svi oni koji su mu bliski, prijatelji, bliske kolege ga sigurno tako pamte. On je oko sebe širio vedrinu, jedan divan, blagi duh koji je zaista nezaboravan. I to je teško. Mnogo kolega je otišlo. Kada kažem kolega, možemo sigurno se setimo i svih onih koje smo izgubili u koroni i koji nisu nužno vezani za naš posao. Mnogo ljudi umire i zaista moramo da primenjujemo mere, da se vakcinišemo i da se spasimo od ovoga što nas je snašilo.
Kada smo se vi i ja videli poslednji put ovde u studiju, to mi ima možda mesec i nešto, je li tako? Najavljivali smo koncert Placida Dominga, je li tako beše? Ja mislim to je početkom, da, septembra. Tako početkom septembra. I vi ste tada meni prećutali ovo? Da. Narodno ko zna šta sam ja sve vama još prećutao. Ko zna šta ste, i sad se ja pitam da li ste vi već tada znali da ćete biti na čelu Nacionalnog teatra i pa ste namerno to prećutali da vas zovem ponovo ili kako? Da, hvala vam na tome, ali ne, nisam znao u tom trenutku. Ja jesam bio u šalim se, naravno. Da, pa nema veze. Ali naravno imao sam prilike kroz 10-11 meseci rada u prvom da se upoznam sa radom Narodnog pozorišta i kuće i naravno na predlog resornog ministarstva čas mi je i prihvatio sam takvu mogućnost da naravno resorno ministarstvo povlači poteze i ima razmišljanje u najboljem interesu Narodnog pozorišta i ja sam to tako shvatio i tako prihvatio. Kada glumac dođe na čelo Nacionalnog teatra, šta to znači? Vi dobro poznajete probleme, poznajete dileme, poznajete način razmišljanja tih ljudi koji su tamo. Da. Pa dobro, potreban je čitav niz nekih premisa, elemenata, nekog kapaciteta i ličnog i profesionalnog da bi se radilo na rukovodećem mestu. Postoje neki zahtev koji mora da se ispuni. Tako da u tom smislu ja sam imao prilike i 1996. sebe predsednik Udruženja dramskih umetnika i vodio sam umeđu vremenu pozorište na Terazijama, neki niz godina vodim teatar Vuk, napravili smo tamo interesantnu scenu. Ne radi se o tome da sam ja glumac, može to bilo ko da bude, mislim, po profesiji, po vokaciji. Radi se o tome da se razmišlja o tome da se ta kuća dovede ili da se napravi, da isprati vreme u kome danas postojimo, a da opet zadrži dostojanstvo i onoga što ona u nekom i metaforičkom, ali u neposrednom smislu znači za kulturu Srbije. To je narodno pozorište, treba da se neguje klasični repertoar, klasična, na kraju krajeva, moderna klasika, ako je moguće. Dakle, zatim možda i savremena srpska proza upriličena za scenu i tako dalje. Pošto ste vi bili predsednik upravnog odbora, je li tako? Ili član? Da, predsednik upravnog odbora. Jesu li česte smene upravnika Narodnog pozorišta možda bila smetnja radu Nacionalnog teatra? Da, to je dobro pitanje, međutim, mislim da Narodno pozorište u suštini prati promene koje prate i promene koje se generalno dešavaju u društvu, ništa više, ništa manje. Sad nemojte mi zameriti, pogledajte ova neka druga pozorišta. Pa oni dovode glumce, pa svako malo neke premijere, pa mislim, nemoguće da Nacionalni teatar to ne može. Da, ali mislim da se sudbina Nacionalnog teatra možda ne treba gledati u uporednom paru sa gradskim pozorištima. Nekim drugim pozorištima ima potpuno drugi karakter i drugu misiju. Na kraju krajeva to je jedna od ključnih institucija kulture. Vlada Republike naše, vlada Srbije, čini velike napore da redefiniše i definiše neki novi kulturološki, ne samo u tom smislu, ali direktno jednu novu državu, novu Srbiju. I to se dešava već koliko godina unazad. Mi smo nezavisna država. Evo imamo sada dane oslobođenja Beograda. Beograd i Srbija teže svojoj nezavisnosti još od, da ne kažem, ranije, ali evo da počnemo od vremena Dositeja koji je 808. posle velikog ustanka oslobodili su Beograd. On je osnovao veliku školu u Beogradu, pa evo sada 20. oktobar. Dakle, to pitanje identiteta, nacionalnog identiteta, identiteta koji treba jedna od prvih kuća u Srbiji, u kulturu Srbije da definiše, je u suštini veoma važno pitanje. I zato Nacionalni teatar možda ima tako nezahvalnu poziciju, možda tešku poziciju. Možda tešku. I ja se iskreno nadam, ja ne kažem da ja znam šta ću da uradim. Ali imate sigurno neke prve planove. Pa sigurno, sigurno, ali su u ovom smislu dok definitivno ne započnem da radim. A kada ćete? Pa to je evo kad se izvrši ta takozvana primopredaja, dok se to ne obavi, ali u tom smislu postoje strateški planovi. Dobro, jel imate onda ideju? Ajde da preformulišem pitanje. Da mi opet ne prećutite nešto pa da vas zovem za mesec dana i da kažem, a što mi niste rekli ako ste znali? Ili imate ideju što ćete prvo da uradite kada dođete i kažete, dobro, sad sam ja zvanično upravnik Narodnog pozorišta, uradit ću to. Naravno, publiku uvek zanima ono što je na sceni. Ja moram da vam kažem da tako je. Bre toga sledi jedan proces koji moramo, nažalost, vrlo racionalno da obavimo, a to je sređivanje
administrativne, finansijske dokumentacije i svega ono što to podrazumeva kvalitetan rad. To ima mnogo ljudi, mnogo zaposlenih i važno je da ti ljudi vole što tu rade, da su zaposleni tu, da bismo to sve mogli za našu dragu publiku da definišemo na sceni. Tako da, pitanje, ima mnogo pitanja za tako veliku kuću koju moraju da se reše. Ja se iskreno nadam da ću to moći. Niko ne može da tvrdi unapred da je tako sposoban. Da vam kažem, ja vam želim svu sreću. Hajde da vas pustimo malo da radite, pa kad krenete onako u celu priču, ja ću zvati ponovo, pa se onda vidimo da kažete šta ste uradili dok ste stigli. Hvala vam puno i puno sreće. Hvala vam. Hvala. Posle lečenja kancera i hiruške intervencije, žene emotivno doživljavaju i gubitak atributa ženstvenosti. Zato su velika očekivanja od rekonstruktivne hirurgije. Šta kažu naše sugrađanke koje su prošle kroz to iskustvo? Milena Lukač imala je 50 godina kada joj je lekar na redovnom godišnjem pregledu grudi rekao u pitanju su maligne promene. Posle dijagnoze kancer, koju niko ne želi da čuje, put spasavanja života bio je izvestan. Operacija, zračenje ili hemioterapija. Milena se posle šoka te 2018. godine, koji je bio mešavina straha, tuge, beznađa i suza, pribrala. Proradio je inat i želja da se operacija obavi što pre. Trebalo je da se odstrani tkivo sa samo jedne dojke, ali ova žena koja je želela da živi donela je odluku da se preventivno isto uradi i na drugoj. Kada su grudi u pitanju, mislim da je to najteži udarac za ženu. Činilo mi se tada, pričamo o 2018. godini, da bilo gde da mi se pojavio rak, možda bi mi bilo lakše. Pričam o vremenu kada mi se dešavalo. Sada ne mislim tako, jer je moja ženstvenost vraćena, moje samopouzdanje je vraćeno. Zahvaljujući rekonstruktivnoj hirurgiji grudi, Milena i mnoge druge žene nastavile su da žive normalno. Nažalost, kancer dojke je najčešći kancer kod žena u Srbiji. Veliki broj pacijentkinja ima više malih tumora na raznim mestima. Za njih je neophodno da operacija bude opsežnija, pa se može završiti ili uklanjanjem kompletne dojke ili subkutanom mastektomijom. To je u stvari uvod u rekonstruktivnu hirurgiju dojke, gde mi takvim pacijentkinjama možemo da ponudimo da u istom aktu kada se radi uklanjanje tkiva dojke, da se napravi i primarna rekonstrukcija. To rešenje je najbolje, ali se praktikuje u samo 10% operacija. Kod pacijentkinja kod kojih je već uklonjena dojka i završeno onkološko lečenje, radimo odložene rekonstrukcije, najčešće kombinacijom sopstvenog tkiva i protezom. Sopstveno tkivo, šta u stvari to znači, to je uzimanje režnjeva kožno-mišićnih, znači i koža i mišić ili sa leđa ili sa prednjeg trbušnog zida. Njih rotiramo i transponiramo na mesto buduće dojke. Takve operacije najčešće traju oko 5 sati, a oporavak mesec dana. Da ne bi došlo u fazu da je jedino rešenje radikalno uklanjanje dojke, žene moraju jednom godišnje na preventivne preglede. Svaki kancer koji se otkrije u početnoj fazi daje novu šansu za život. Zahvaljujući redovnim pregledima, Milena Lukač je svoju dobila pre 3 godine. I za kraj, ekskluziva i to od gledaoca reportera. Aleksandra Milenković bila je na pravo mesto u pravo vreme. Negde oko 16 sati snimila je hollywoodsku zvezdu Johnnyja Deppa ispred predsjedništva Srbije. Bilo je tu još lovaca na autograme, ali ona je bila uporna i to joj se isplatilo. Dobila je i autogram, a snimila je i našu zvezdu, Miloša Bikovića. Aleksandra, bravo i pravi si reporter. Dakle, evo ga, stigao je tu i u Beogradu. Kako ovo simpatično izgleda. Ovo je slika kojom završamo današnju Beogradsku hroniku. Vi ostanite uz RTS, Ana je sa vama sutra. Ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Viđenja.